O autosportu kao sportskoj disciplini, ali i inače, jako retko se čuje u medijima, ali i razgovoru među ljudima. Ukoliko niste veliki ljubitelj ovog sporta, pa da znate ili imate svoje izvore informisanja, uglavnom nećete ili ćete veoma retko čuti o održavanjima takmičenja ovog tipa. Iako je tako, za autosport u Srbiji kažu da ima budućnost. Koliko misliš da je danas autosport razvijen u Srbiji? Nimalo. Nimalo uopšte ne primećujem da je popularno u Srbiji. Mislim da jeste. To nova ne baš. Autosport? Pa najrazvijeniji sport u Srbiji je biti taksista, ostalo nije bitno, realno. Pa ja mislim da jeste. Pa nije, ne znam. Pa kako da kažem, ja mislim da nije razvijeno, pošto to sad nisam viđao. Održavanje kružnih trka, brdskih trka, karting, sve su ovo neke od poddisciplina kojima oni koji ovaj sport vole mogu prisustvovati. Ako ne kao takmičari, onda u publici. Ono što je sporno jeste finansijski deo, ulaganje i privlačenje sponzora. Ovo su neke od glavnih predrasuda koje se mogu čuti kada je autosport u pitanju. Autosport nije razvijena sportska disciplina u Srbiji. Delimična je istina. Ovaj ekstremni sport spada u veoma skupe sportove. Iako se prilično lako ispunjavaju kriterijumi neophodni za kvalifikaciju za učešće u trkama, neophodna su velika i kontinuirana ulaganja u vozilo. Ovo je jedan od razloga zašto ovaj sport kod nas nije toliko zastupljen. Ipak, iz Automoto Saveza Srbije smatraju da autosport u Srbiji ima budućnost. Naime, oni smatraju da uspeh koji naši takmičari postižu jeste pokazatelj da možemo i da postižemo rezultate na svetskom nivou, zbog čega je popularnost autosporta u Srbiji u porastu. Godine 2014. iz Ministarstva omladine i sporta izjavili su da će nastojati na tome da se srpski automobilizam dodatno unapredi i afirmiše, a da će posebnu pažnju usmeriti i na bezbednost. Istorija srpskog autosporta je siromašna. Netačno, još davne 1939. godine, povodom rođendana kralja Petra II. Karađorđevića, održane su prve automobilske i motociklističke trke oko Kalemegdana. I dok je Evropa srljala u rat koji će trajati narednih 6 godina, Beograd je organizovao sportsku manifestaciju koja je okupljala tadašnji krem evropskog automobilizma. U momentu kada su nemačke i sovjetske trupe već bile u Poljskoj, nad Kraljevinom Jugoslavijom su leteli avioni koji su izbacivali letke i pozivali stanovništvo da prisustvuje ovom događaju. Kuriozitet je da su čak bili organizovani i specijalni vozovi koji su po povlašćenim cenama dovozili stanovništvo iz različitih krajeva Kraljevine u Beograd. O kakvom događaju je bilo reč dovoljno svedoči podatak da je predratni Beograd imao 360.000 stanovnika, a da je trkama prisustvovalo 75.000 posetilaca, od čega je oko 6.000 bilo na tribinama. Koliko pažnju su ove trke privukle u tadašnjoj državi govori i to da su povodom njih štampane i prigodna serija poštanskih maraka, kao i katalog sa imenima i biografijama učesnika koji je tada koštao 3 dinara. Ovaj sport je vrlo rizičan. Delimična istina. Kao i većina ekstremnih, ali i ovih drugih sportova, i autosport nosi sa sobom određene rizike od povređivanja. Pitanje bezbednosti vožnje se često postavlja kao prvo pitanje prilikom odluke da li će se neko odvažiti da se oproba u vožnji. Za razliku od sportova u kojima je sportista direktno izložen povredi, vozača automobila štiti makar školjka vozila, osim u karting vožnji. Ukoliko se odlučite na ovako neki sport, morate se pre svega osigurati adekvatnom opremom pre ulaska u vozilo, a onda svojom vožnjom preduprediti incident. Treba voziti glavom, a ne snagom, i time će se rizik za izazivanje incidenata višestruko smanjiti, a samim tim i mogućnost za eventualnim povredama. Mnogi incidenti se mogu izbeći jednostavnim trenutnim puštanjem gasa. Na taj način se povećava vreme manevra i smanjuje se brzina, a smanjuje se i silina udara, ukoliko do njega dođe. Ovo bi trebala biti prva lekcija i reakcija koju takmičari moraju imati na umu pri svakom izlasku na stazu. Svako ko ima dozvolu može biti trkač. Tačno i netačno. Naravno, svako ko ima vozačku dozvolu ispunjava prvi uslov kako bi se kvalifikovao za učešće na trkama. Ipak, ovo nikako nije i jedini bitan element koji nekoga čini trkačem. Pored odgovarajućeg vozila koji je po propisima pripremljen, tako i trkač mora posjedovati odgovarajuće osobine. Što se samog vozila tiče, bitna je njegova adekvatna i detaljna priprema, kao i ispravnost,
Ovo je zaduženje i odgovornost takmičara u čijem vlasništvu su vozila koja se koriste. Što se tiče samog takmičara, on mora da posjeduje izuzetnu mehaniku i motoriku, jer su u ovom sportu sekunde, pa čak i milisekunde, ključne i odlučuju pobedu, gubitak ili neku rizičnu situaciju. Dakle, refleks, dobro oko, taktika, sposobnost da se predvidi situacija, treninzi i praksa na stazi, sve su osobine koje nekoga izdvajaju kao trkača u odnosu na obične vozače. Vožnja na trkačkoj stazi vrlo je slična svakodnevnoj gradskoj vožnji. Netačno, naravno. Iz svega prethodno navedenog, lako je zaključiti da je autosport disciplina koja zahteva posvećenost, znanje, izuzetnu fizičku spremnost, pokretljivost, dobar vid i pre svega, što bi se reklo, osjećaj za gasom. Pošto je velika brzina ključan činilac ovih trka u kombinaciji sa adrenalinom, koji je praćen željom za pobedom, veoma je bitno biti svestan rizika u koji se trkač upušta. Ovo se svakako daleko više razlikuje od regularnog gradskog saobraćaja. Poštovani gledalci, pratite emisiju Rečnik zanimanja. Sa nama je večeras u studiju Damir Ilić. Damir je nagrađivani takmičar u disciplini autosporta. Pored toga, ovo nije njegovo osnovno zanimanje, on je automehaničar, pa će večeras biti sa nama ovdje u studiju da nam približi ovu disciplinu kroz jedan razgovor. Dobrodošao, Damire. Bolje vas našao. Evo, za početak, reci nam nešto više o sebi. Šta je ono što radiš, čime se baviš? Naravno. Pa eto, bavim se autosportom, automobilskim trkama. Trenutno se nalazim u klasi broj 2. U pitanju je vozilo Jugo, popularni naziv te klase hibrid. Do pre 3 godine sam se takmičio u prvoj klasi, klasi broj 1, popularni mali N, isto je Jugo u pitanju. Za razliku od hibrida ima minimalne prepravke motora i mnogo jeftinije pneumatike, da bi klasa omasovila autosport u Srbiji i bukvalno je napravljena za mlade nade i talente. Znači, prvi level, da kažem, je odskočna daska u autosportu. Kako si našao ovaj disciplini uopšte? Pa eto, imao sam želju, to mi je jedan od dečačkih snova, to sam uvek želeo. I tako kroz život bavio sam se, bio sam inspirisan uvek točkovima, takmičenjem, sportovima koji pružaju dovoljnu količinu adrenalina za mene. Bavio sam se dugom planinskim biciklizmom. Umeđu vremenu sam imao sreću da tada, kada sam se informisao u autosportu, dosta je to bilo dostupno na televiziji. Znači, često su se trke prenosile direktno, letnja liga, 4 trke za redom na Ušću, Beogradskom. Naš novosadski klub je organizovao bajno i sjajno takmičenja na početku i na kraju sezone, što je bilo pod okriljem nacionalne televizije, direktni prenos isto i ja sam eto tu mogao da prepoznam sebe kao potencijalnog takmičara. Znači, prva ljubav koja je došla bila je biciklizam. Pa vezano za tačko je, da. A od ove dve druge ljubavi, to je u stvari ne ljubavi, već jedno ti je zanimanje kao automehanika i slično. A da li je prvo krenulo interesovanje i učenje o tome ili odmah trake i vozilo, brze staze? Pa, da vas ne lažem, glavna ljubav koju sam ja osjećao je upravo bila takmičenje. E sad, nisam mogao da obezbedim financijski takmičarsko vozilo. Da bi se bavio tim sportom, morao sam sam da napravim auto. Ti si nešto dugo se i pripremao za tako nešto. Tako je, da. Prvi taj auto dok nismo doveli do staze, poprilično puno je znoja prošlo, vremena, financija, ali eto, uspeli smo, snašli smo se. Koliko dugo je prilike taj proces trajao? Pa neke 2 do 3 godine. E sad, bila su tu neka razna odstupanja, neki razni pregovori sa sponzorima koji su oni hteli da pomognu. Ja se nisam nalazio spreman u tim nekim trenucima da bi se poklopilo sa njihovim uslovima, pa se onda to još dodatno malo razvuklo, ali eto, sve smo stigli i nadoknadili. Potrebno je bilo i znanje, informacije, pretpostavljam. Naravno, da, opšte znanje o mehanici, o autolimariji, generalno o automobilu. E, kad smo stekli opšte znanje, onda smo tek vidjeli koliko smo tanki i koliko to sve obuhvata i koliko je taj autosport kompleksan sport. A da li je neko od tebi bliskih ili nekoga znaš bio ranije uključen u ovaj autosport ili nešto tako da si ti imao od koga da gledaš i da želiš, eto, time se baviš ili došlo spontano? Da, nažalost nisam. Kako sam krenuo da se informišem o tome, da se interesujem i zanimam, Novi Sad je od uvek imao izuzetne, bajne, sjajne takmičare. Od njih bi izdvojio Branka Zirojevića, Dejana Viderića i Darka Simovića.
kada su oni probavali auto na Mišeluku, ja sam uvek nekako imao dojavu od nekih drugara koji su prošli, vidjeli bi, ja bi se odmah našao na Mišeluku, pa bukvalno kao u onom filmu, jeli da vas pitam koliko može da razvije naš popularni film na ravnonacionalna klasa. Koliko se takmičarska vožnja i vožnja na stazama razlikuje zapravo od regularne vožnje po gradu? Pa razlikuje se potpuno i skroz. Mislim da u nijednom ne možeš nigde da napraviš nikakvu paralelu niti poredak. Nema apsolutno nikakve veze. A sad malo da vam pojasnim opšte oko vozila. Naime, na prvi pogled kada vidimo to naše specijalno vozilo, to je i dalje jugić i sve karakteristike tog auta on ima vizualno, naravno, sem što je šaren i ima te neke cevi unutra. Međutim, samo oslanjanje, vešanje, ceo sistem kočnica je mnogo ozbiljnije napravljen, izrađeno mnogo kvalitetnijih ozbiljnih trkačkih komponenti i taj auto bukvalno samo jugo na slici. Nema nikakve sličnosti. Znači, od školjke napravite potpuno drugo vozilo. I cijela školjka mora komplet da se pojača, da se dodaju na ključnim delovima gde inače hoće da popusti i da pukne. Iz bezbednostnih razloga vozača je najbitniji roll bar ili taj sigurnosni zaštitni kavez u autu koji u slučaju nekog udesa tu postoji da bi zaštitio kako sebe u autu, tako i druge. A ljudi uglavnom idu vođeni nekim mišljenjem da čim imaju vozačku dozvolu da su spremni da se nađu na stazama, makar da se uprobaju. Da li je to istina? Da li je moguće? Pa jeste. I bio sam ja istomišljenik. Poprilično mi je dobro išla vožnja, da kažem, eto i u saobraćaju. Lepo sam se snalazio, osjećao sam šta auto hoće i šta može. Poprilično dosta moraš znati nekih zakona iz fizike da bi mogao opšte da voziš tako auto kako on nalaže. Ali eto, vremenom dosta ima tu štelovanja, dorade, priprema vozila u zavisnosti od raznih staza na kojima mi vozimo se razlikuje, pa jednostavno mora vreme da prođe. Puno njih ima. Kada sam ja počinjao da vozim, pojavljivalo se na trci preko 50 takmičara. E sad, propusna moć staze u Srbiji je u proseku od 22 startna mesta do 28, što znači da subotom, recimo na tim kvalifikacijama, bukvalno je polovina već otpadala i išla kući. Mi smo kroz žargon zvali te ljude subotari i ja sam se često nalazio među njima. Među njima, tako je, prva dva takmičenja nisam uspeo da se kvalifikujem, išao sam subotom kući. Mnogo rasnih vrsnih vozača koji su danas dan uspeli u inostranstvu su bukvalno potekli iz juga, pa eto i naš čuveni Dušan Borković je dugo dominirao jugićem u obe klase kod nas. Znači, u principu svako ko ima vozačku dozvolu ima neku od predispozicija da se nađe na stazi. Naravno, želja je najbitnija, nije ništa problem, sve se ostalo realizuje. Što se tiče ovih kvalifikacija koja si pomenuo, šta je potrebno od opreme da posjeduje vozač i vozilo da bi uopšte mogao se nađeš u krugu za kvalifikaciju? E pa sad to je malo razvrstano po klasama. Pod broj 1, za naš sport, taj rekvizit ni malo nije jeftin, konkretno auto, mora biti po pravilima ili po homologacijama izrađen, napravljen, taj zaštitni kavez, znači sve ima bukvalno svoje normative, na tehničkom pregledu se auto detaljno pregleda, pogotovo kada se neko prvi put pojavi, tehnička komisija je dosta rigorozna, gleda, obraća pažnju. Druga stvar, oprema koju mi nosimo i to sedište u kojem sedimo ima homologaciju, homologirano od strane Svetske automobilističke federacije i ima naravno rok trajanja. E sada, iz godine u godinu kako se mi razvijamo i kako se autosport napokon širi, kriterijumi su sve stroži i podosta takmičenja je pokriveno finim agentima koji prate, gledaju sve to. Jednostavno, ako želimo napred i da to razvijemo kako treba i nadam se konačno dobijemo neki autodrom, moramo da se pridržavamo pravilno. Jer mislim da ljudski život nema cenu, da smo mi ipak tamo sportisti, da se bavimo sportom i treba da budemo izuzetno sigurni
to je to. Znači, kriterijume se pojačavaju, da li to ujedno povećava, dakle, i bezbednost koja se, znači, pre svega vas, koji jeste u vozilu i izloženi tome direktno i one koji možda prisustvuju, gledaju. Tako je, tako je. Pojačava se bezbednost kako, kako vozača i tehnička komisija koja prati da sva ta oprema bude u važećim tim homologacijama, tako se poštravaju i staze, gleda se da se gledaoci budu što sigurniji na kritičnim mestima, na zonama izletanja, da im bude zabranjeno gledanje na dosta staza. Se već postavljaju sigurnosne bankine koje se, nažalost, po vozača i automobil ne odražavaju dobro, ali eto, prilikom... A vi unutar vozila imate kacigu, možda... Imamo, da, kacigu, rukavice, kombinezon, patike, ispod donji veš koji isto mora biti homologiran. Glavni uslov za homologaciju je da sva ta oprema na nama trpi 15 sekundi otvorenog plamena. I bukvalno iz tog razloga koriste se materijali, do pre su se koristili od azbesta, azbest je jako otrovan, ne koristi se više, izradili su novi materijal, zove se Nomex, i upravo zbog toga je razlog opreme, odnosno cene te opreme, velik, naravno. A ovako, na primjer, sad ta bezbednost pojačana, jeste li ste i dalje izloženi? Kako je možda najveća povreda koju ste pretrpeo unutar vozila? Pa ja sam imao jednu povredu, to je bio prelom ruke. Bukvalno nije moglo sve da se spasi, obzirom kakva je bio udes, mislim da se to završilo sasvim korektno. A i dalje si na stazama? Naravno, da. Svaka čast. A reci mi ovako, sa pored tih povreda i svega čemu si izložen, vreme koje iziskuje da se nađeš na stazi, znanje koje je potrebno, što se treba da znaš, eto, motorika, to je, da kažemo, refleks tela i sve ostalo, ali šta još treba da znaš, koliko je, na primjer, sekunda jedna bitna kad si na stazi? E, vidite ovako, kako glasi ona narodna umotvorina, čovjek se uči dok je živ, ista stvar može da se prenese i u autosport. Ma koliko si ti takmičio, koliko imao staža i tog trkačkog iskustva iza sebe, postoje neke stvari jednostavno koje se ne mogu predvideti. Ti si mi pomenula sekunde. Evo sad kada smo već kod sekundi, a mi borbu sa štopericom, odnosno za borbu sa štopericom posvetimo bukvalno ceo život i više od toga. Taj jedan jugić ima najsporiju prosječnu brzinu na jednoj kružnoj stazi 100 km na sat. Znači, u prosečnu brzinu su sabrane i maksimalne i minimalne brzine, razloženo naravno na dužinu staze. E sad, najkraća staza je dugačka 2 km i 800 metara, dok naš Novosadski Mišeluk ima 3.500 nepunih. Poprilično brzo mi prođemo taj krug sa jugićem, znači ispod 2 minuta, i dok su stvari pod kontrolom, sve to deluje bajno sjajno. Na treningu treba da se baziraš da prođeš što tačnije, što brže taj jedan krug, pošto ti se jedan krug boduje, odnosno najbolje vreme jednog kruga ti se boduje za startnu poziciju. A na treningu si samo ti, znači tvoje vozilo, okay, i to je, da, to? Na treningu jednostavno ima dosta takmičara, kada bi jedan po jedan izlazio na stazu, mislim da bi to vremenski trajalo poprilično dugo, izađemo mi svi na stazu, ali se zna neki red, da kažem, bukvalno redosled i ko se zakači, opet žargonski rečeno, iza nekog brzog vozača, već talentovanog, koji se dugo bavi time i snalazi. I bukvalno kada se voziš za tako nekim, mnogo ti je lakše, jer jednostavno vidiš idealnu putanju, vidiš šta on radi, pa bukvalno to prepisuješ. Trka je skroz sušta suprotnost u odnosu na trening, jer jednostavno ti imaš 25 plus istomišljenika koji žele da se probiju napred i da što... Dođu titule. Tako je, da se što bolje pokažu. E sad, upravo zbog toga ti možeš da proceniš poteze u okolini svojoj, znači ono što vidiš u retrovizor, tu postoje neki brtav ugao, svi imaju želju da prođu, pa se često dešavaju udes i to se naziva potrkački incident. Jer bukvalno, pomenuo sam taj neki mrtav ugao, meni krene automobil sa unutrašnje strane na kočenju na nekom pravcu, krenemo da se nameštamo za krivinu, na primjer koja ide u levo, i ja u retrovizor sa leve strane, ako je auto tik uz mene,
bukvalno je na pola moje dužine auta, ja njega neću vidjeti u retrovizoru. Buka je velika u autu, neću ni njega naravno čuti od buke svog auta. Nagli potez volanom ili prevremeni u odnosu na njegov može da me dovede do izletanja sa staze. Znači, i to su se naravno sekunde u pitanju, ako ne manje. To su naravno, da, delići sekunde, da. Kada se pod naglom količinom adrenalina sve to razloži u glavi, nekada se te situacije u glavi razvuku na bukvalno jednu godinu i nekad bukvalno jedva čekaš da sve prestane, ma kako se završilo. Da. Znači, adrenalin je znači konstantno zastupljen. Da, ogromna, abnormalna količina adrenalina. Opet, taj adrenalin jenjava u toj nekoj količini kroz vremena takmičenja, ali nemoguće ga izbeći i da ga ne bude uopšte. Koliko je ova disciplina autosport zastupljena uopšte u Srbiji? Ljudi ili ne znaju, nisu upućeni? Pa, automobilizam u Srbiji je u prethodnih 10 godina doživeo par nekih krakova i velikih lomova. Sada su se konačno počele kockice slagati. Prognoziraju da ima budućnost lepo. Tako je, ima lepu budućnost. Konačno, pod novim savezom, već 2 ili 3 sezone mi imamo jasno i tačno, precizno sklopljen kalendar takmičenja. To je nama osnova za traženje sponzora, pomoći prijatelja, autosporta opšte. Druga stvar, malo je još uvek televizije, malo je slabo to medijski prikriveno. A generalno živimo u takvoj eri gde je internet dostupan svima. Tako je, ranije su ljudi dolazili tipa na Mišeluk da gledaju trke. Uvek dođe neko ko to prati, ko zna da gleda, a mahom većina publike je dolazila tu da gleda kako se neko lupa. E sad, samim tim internetom i dostupnošti svima, nema jednostavno potrebu da se izlaže suncu, obzirom da su trke u letnjim periodima, kada je napolju velika temperatura, da sede, stoje ceo dan na suncu, kako bi videli jedan udes, njima je to zanimljivije da izguglaju nešto kući u fotelji. Dakle, manje je posjećeno sada u eri interneta. Pa da, imali smo za vreme tih nestabilnosti u Savezu, imali smo neozbiljan kalendar, pa su bile i odstupanja takmičenja. I onda reklame, bukvalno staza i takmičenja nisu mogle da se prave. Odnosno, nedelju dana pre trke, ako si nešto izreklamirao, mislim da jednostavno nema dovoljno vremena da bi ona imala posvećenost kakvu treba da ima. I inače, Novi Sad važi za jednu od tehničkih najzahtevnijih staza. Najbezbednije je za publiku. Momci iz Novog Sada, moji prijatelji koji se bave organizacijom tog takmičenja, su uspeli, da ih sad pohvalim ovako javno, uspeli su to da dovedu na profesionalni nivo. Od satnice kalendara i najave takmičenja nema odstupanja bukvalno ni minute. Program je maksimalno medijski pokriven. Uvek se pojave Dušan Burković, naš najtrofejniji vozač od najbolji. Uvek se pojavi on da otvori takmičenje, pojavljaju se i razni ostali velikani tipa Miloša Pavlovića, tako da imamo lepu budućnost. A što se tiče ulaganja od strane zemlje u ovaj sport, da li misliš da se to dešava ili se morate oslanjati konstantno na sponzore i na reklamu, posećenost? Pa, obzirom da je automobilizam tehnički sport i da spada u najskuplje sportove na svetu, makoliko država pomagala, to je prosto nedovoljno. Država ne može da pomogne sve. Postoje neke stipendije, usmerene su na mlade nade, na mladima svet ostaje, kao što kažu, pa tako i na naše kartingaše. Oni neka dobijaju stipendije, neka se bore i trude, mi ćemo im pomoći i da nam osvetle obraz kao iduca na svetskoj sceni. A eto što se tiče ulaganja u te staze pre svega, koliko ovde kod nas uopšte ima u zemlji staza koja se mogu zvati propisno trkačkim, da se stvarno onako... Pa evo ovako, zvanično nema ni jedna. Imamo jedan autodrom, zove se Beranovac, nadomak Kraljeva. Zapravo to je bio vojni poligon za obuku vozača. Mi to iznajemljamo od vojske i pravimo takmičenje na tome. To je jedino što liči na stazu. Sve ostalo imali smo u Banja Luci, Zalužane, isto autodrom, to je nekada isto bio neki
poligon za obuku vojnih vozača. To je, obzirom privatizacije vojske, neiskoristivo i sada služi samo za takmičenje. Novi Sad, Ušće i Kragujevac spadaju u ulične trke. To ne treba da bude strano, jer u svakim svetskim takmičenjima Turing automobila, generalno kroz šampionat, i oni uvek voze bar 3 ili 4 trke po ulici, od kojih Makau spada u najopasniju, pošto je dosta brza staza, usko je, nepregledna je i zbog bezbednosti vozača i publike moralo se bazirati na ograde. Znači, cela staza je uivičena ogradama. A koliko ulaganja je potrebno, pod tim mislim vremenskog ulaganja i finansijskog od strane vozača, eto tebe kao trkača, u sve to, pošto sport jeste skup, sponzorstva se teško nalaze, kako stoji ta strana? Pa obzirom da se bavimo u sportu gde nas 20-ak vozi tog jugića u bukvalno jednoj sekundi, nama više nije sekunda bitna, nama su bitne stotinke. Znači, više nam nisu ni desetinke bitne. I priprema auta mora biti izuzetno ozbiljna. Na vrhunskom nivou. Na vrhunskom nivou. Kako god mi pripremili taj auto, on je maksimalno izeksploatisan agregat i on je sklon bukvalno mnogim kvarovima. Dešava se bukvalno da promeniš brzinu i da jednostavno bude ti, da žargonski se opet izrazim, malo, za nijansu brže ruka od noge i bukvalno ćeš oštetiti motor, on će raditi, ali neće više imati performanse kao što je imao do tada. Kada te obuzme tolika količina adrenalina i sve to, ti nekad imaš te pokrete koje moraš da obaviš sve brže, sve preciznije, sve snažnije, sve jače. Često se dešava da sam pokvariš svoj auto na takmičenju, pa čak nekad i na treningu. Nažalost, imao sam iskustva i u toj situaciji. Dešavalo se da krenem. Uči se na stazama, tako. Naravno, da. To je ono kada sam vam malo pre rekao da se čovjek uči dok je živ. Da. I onda, dakle, znači, posle trka i pre trka velike, znači, treba uložiti mnogo i vremena, a verovatno i para da se opremi to vozilo za... Naravno, da. Potrebno dosta financija i potrebno, naravno, dosta i vremena. Obzirom da se takmičenja svode na taj trkački vikend, subotom se voze 2 ili 3 treninga, nedeljom jedna trka, dešava se da na stazama koje su, na primjer, Ušće ili Novi Sad, da bi se ispoštovao kalendar, mora da se napravi duplo takmičenje. Znači, mi u tom danu subotom imamo kvalifikacije i u popodnevnim časovima jednu trku, da bi to nedeljom ponovili. Znači, mi smo bukvalno 2 trkačka vikenda spojili u jedan i onda imamo znatno više samim tim i kvarova. Dešavaju se oštećenja na vozilu, sve to mora da se ispravi, popravi, bitna. Za jako malo vremena, dakle, nepuni dan. A ovaj ti sam popravljaš svoje vozilo? Pa, žargon... Imaš tu sreću da si i automehaničar? Imam dosta prijatelja, obzirom da se tim sportom bavim 12 godina, imam dosta prijatelja, dosta podrške i oni mi staju na stranu. Obzirom da je moje finansijsko stanje, da sam poprilično, obzirom na godina takmičenja, da sam poprilično financijski iscrpljen. Podosta drugova mi pomaže što financijski, što vremenski, što ustupljivanjem svog servisa. To pretpostavljam znatno olakšava situaciju. Naravno, znatno olakšava na situaciju i bukvalno sam ja njima zahvalan, da nije njih ne bi bilo ni mene. Da. Eto sad, opremanje tog automobila za stazu, budžet otprilike koliko je potreban za tako nešto? Pa ovako, za najjeftiniju klasu, za taj mali N, mislim da je budžet nekih 6 do 7.000 eura, da od toga računamo 4.000 eura recimo za poprilično konkurentan auto, plus oprema, plus odlazak na takmičenje. I onda se nakon takmičenja verovatno vozilo opet nalazi u situaciji gde su nova ulaganja neophodna? Naravno, da. Ako želiš vrhunski rezultat, bukvalno posle svakog takmičenja ti bi trebalo da rasklopiš i motor i menjač. Jer jednostavno neke kvarove ne možeš da predvidiš, moraš da otvoriš pa vizualnom kontrolom da proveriš. Svaki taj deo u menjaču, na primer zupčanik, čim vidiš neko blago oštećenje, taj element bi možda u gradskom autu trajao koliko traje i vozilo. A na takmičenjima gde ti daješ sve od sebe i tog vozila,
Znaš, postoji veliki rizik da to neće izdržati, iz tog razloga moraš da ga zamenjaš automatski odmah na ovim delu. Pa se često dešava recimo i na treninzima, između dva treninga da moraš da skidaš menjač, sve bude lepo vruće na autu, ti na nekoj livadi na parkingu u boksu, naravno tu skaču drugari, jer ti ne možeš u tom trenutku i da voziš i da budeš ispod auta i da se usredsrediš na sve stvari. A koliko je vremena, eto, dok je auto još u radionici, potrebno loši, tipa na dnevnoj bazi, da kažemo? Jel su sati i sati rada neophodni? Sati i sati rada su neophodni i bukvalno priprema, evo, samog agregata ide u nedogled. Za dosta stvari ti moraš da nosiš, odnosiš, znači nije bukvalno kad sastavljaš standardan auto, mnoge stvari ti nemaš potrebu niti da obratiš pažnju, niti da meriš. Ovde, recimo, sad da krenemo od bloka motora, inače meni mašinske usluge obezbeđuje Cubi, ovom prilikom se njima zahvaljujem. Oni mi sve to rade gratis, po mojim željama i po mojim merama. I eto, bukvalno zbog tog jednog bloka motora ja više puta moram da odem u Novi Sad. Znači, prvo mi ga oni naprave, izbuše to na meru kako treba, onda dođeš kući u radionicu, sastaviš taj donji deo motora, onda praviš nove mere, onda praviš tu osnovnu formulu motora sa merama, računaš, praviš proračune, pa onda često ideš da dopravljaš i bukvalno to ide u nedogled. Može znači, kombinacije znanja, različitih zanimanja, sve je to neophodno. Da... Tako je i naravno iskustva iza sebe. Da, da. A ovaj, sad ovako da li... E, sad izviniš što te prekidam. Ne, ništa, naravno. Igrom slučaja, prošle godine drugar koji je krenuo uz mene, poprilično mi pomagao i poprilično se zaljubio isto u taj sport, isto imao želju i ja da mu se odužim, pripremimo auto, odnosno zajedno pripremimo njegov auto. Napravi prvo vreme na Mišeluku, desi se tehnički kvar, pukne ručica menjača, bukvalno na pola, metalna šipka, nekih 15 mm debljine, kao da je neku ocekao brenerom ili brusilicom. Ne nastupi na toj trci, odemo na Ušće, tamo se pokaže super, napravi i tamo prvo vreme, onda je, eto, znači činjenica da ima ozbiljno pripremljen auto i ozbiljan talenat, dok je na dve trke uspeo da napravi prvo vreme. Na stazi, na takmičenju uspeo je da osvoji 8. mesto, upravo ta razlika na trci i na treningu se pokazala, mi smo zadovoljni, bukvalno je pobjeda kad prvi put uspeš i da završiš takmičenje. Na sledećoj, trećoj trci za šampiona doživi tešku nezgodu u kom su učestvovala tri auta, klasičan trkački incident i sva tri dečka koji su momci ostanu bez auta. Mi smo uspeli za pet radnih dana da moj auto iz jedne klase prepravimo u drugu, da napravimo njemu novi agregat, novi menjač, sve to sklopimo, probamo i da se pojavimo eto već na sledećem takmičenju. Verovatno. A ovako ljudi uglavnom zamišljaju te automobile, kada ispomenu se autosport, zamišljaju vozila iz hollywoodskih filmova, otprilike, ono, savršeno vozilo koje se nalazi na stazi, putevi gore i slično. Kakva je razlika, zašto ljudi nemaju osjećaj, eto, da svako vozilo možda bude doras, ne svako, ali kada, eto, se sredi uz tim ljudi koji znaju šta rade i da rade svoj posao, da to vozilo možda zaista ima performans koji je dorastao stazi. Naravno. Pa mnogi ljudi su neuki i poprilično površno sagledavaju stvari. Upravo zbog toga i donose takva mišljenja, no nažalost i takve komentare. Pa opet u ovoj eri interneta sve to brže bolje se preimenuje i prava neka istina, naš ljudi em pobegnu od te istine, em se ta prava istina nikad i ne sazna. Iz ličnog iskustva dešavalo se da probavamo neki automobil, naravno Jugić na Mišeluku, gde se pojave mnogo ozbiljniji automobili, probaju da nas prate i onda se tek uoče kakva je razlika između, na primjer, sada ne imenom tipove automobila. Ne bude mi jednostavno jasno kako njihov Audi, koji ima znatno više konjskih snaga, veće šire točkove, ne može da mu parira niti po pravcu, niti kroz krivinu. Ti si eto sada spomenuo, to je direktno znanje i iskustvo nekoga na stazi. Ti znaš lično kako je proći kroz taj start prvi. Kakav je osjećaj? Pa, neverovatan. Ne znam, ne postoje jednostavno reči kojim bi ti mogao da opišem.
Niti sam ja mogao da to nešto predvidim dok nisam ušao u sve to, niti sad nekako mogu da objasnim. Kogod da je preko mene ušao u taj sport, ja sam se trudio maksimalno da mu objasnim, oni su navodno to shvatali. Nisi gledao kao na konkurenciju te kojima si znanje prenosio? Nisam. Svaka čast. To je sportski, treba da se takmičimo i jednostavno nekada na neke stvari ne možeš uticati. I inače, postoji tu dosta faktora, između ostalog i sreće. Tako da nekada jednostavno i ozbiljniji konkurentniji auto od tvog može da se pokvare bukvalno u prvoj krivini, u prvom krugu. A koliko nakon prolaska starta prvi postaješ svestan da si prvi? Pa... Da li je to na moment kad već znaš desit će se i to je to, pobjeda je moja, ili tek nakon što se taj start prođe shvatiš šta se desilo? Pa vidite ovako, ja sam za 12 godina takmičenja imao 5 možda pobjeda i to uopšte nije loš zbir. Koliko takmičara uopšte ulazi u taj krug takmičarski? Pa svih 20 u odnosu na propusnu moć staze, svi su potencijalni pobednici. Obzirom da onaj koji startuje prvi ima zabeleženo najbrže vreme od subote sa treninga, stoji u prvom startnom redu. U odnosu na 22. koji se na Mišeluku jadnik ni ne vidi semafor. Pa poprilično je teško i gotovo da je nemoguće. Nekada ne možeš ništa da uradiš ni sa osmog mesta. Opet, nema tu nikakvog pravila, niti nešto možeš proceniti. Znači, bukvalno se situacije menjaju iz sekunde u sekund. Nekada se desi nadomak pobede da bukvalno u ciljnom pravcu uspeš da pokvariš ili se pokvari auto i da se jednostavno, jel pravilo nalaže da u startnu ciljnu liniju moraš preći na sobstveni pogon. Znači, ti bukvalno ako bi ti se auto ugasio i prošao prvi kroz cilj, tehnička komisija bi te verovatno diskvalifikovala obzirom da nisi na svoj pogon ušao, nego po sili inercije. Dakle, iskustvo, znanje, sreća, sve je potrebno. Naravno. Gde ljudi se mogu da se informiču u predstojećim trkama, uopšte u autosportu? Mogu na sajtu SAKS-a, našeg zvaničnog državnog saveza. Tamo jasno stoji kalendar takmičenja i mesta takmičenja. Ja mogu da najavim trku koja je 4. juna ili vikend prvi u junu. Trka na Mišeluku, subotu su treninzi, nedelju takmičenja. Svi su pozvani da dođu da vide naš mali sport. Sjajno. A ovako još sada u posljednje pitanje, za kraj da kažemo, gde ljudi koji nisu dakle takmičari, koja staza imaju na raspolaganju da se samo probaju, tipa karting stazu ili eto stazu da se trkaju, znači da te malo bezbednije staze, da neko ko nije dakle takmičar sedne i doživi taj moment takvog iskustva? Da, pa to je nažalost problem, obzirom da mi nemamo ni jedan autodrom u Srbiji, nigde ti ne možeš da probaš to, a i druga stvar, ne postoji auto. Znači, bukvalno moraš biti opredeljen za to maksimalno i da izguraš sve to do kraja i da se pojaviš na takmičenju. I mi imamo problem sa treninzima i takmičenjima. Nemamo gde jednostavno da treniramo. Treniramo bukvalno taj dan kada se pojavimo na stazi. Ovo ostalo zasnovano na probanju. Usavršili smo mnogo te motore i ta vozila, bukvalno štelovanja i setapovanja auta i motora se šteluju na dino džetu. To su valjci koje mere snagu motora. I ti bukvalno, da kažem, u laboratoriji moraš da našteluješ auto, da izvučeš maksimalan broj snage, obrtni moment, sve ostalo, da ukomponuješ i tako odlaziš na takmičenje. Naravno, svi ostale kolege isto to rade i onda se prava istina sazna u subotu na treninzima. A ni karting staza ne postoje u Novom Sadu, nema? Karting staza, nažalost, nema. Bila je na parkingu metroa 2 godine, mislim da je to poprilično lepo radilo, ali eto, najbliža staza, da je to staza, da ima ivičnjake, da je to bezbedno, je karting centar Kula, Beograd Ada Huja i Autokomerc. Generalno, Autokomerc najprofesionalnije izgleda, dobiješ odštampana vremena, imaš semafor gde ti tokom vožnje možeš da vidiš da li si napredovao jedan krug, nazadovao ili šta već. Tako da taj trkački užitak može da se oseti, eto, najlepše na karting
Autokomerc karting centru. Još samo jedno pitanje, koliko dugo još nameravaš da se zadržiš na stazama, da se zadržiš u ovom sportu uopšte? Pa evo ovako, obzirom koliko je taj sport skup, ja manje više kao pojedinac teško plivam u svim tim vodama. Kada sam 2013. postao šampion u toj prvoj klasi, mislio sam da će me, da sam ispunio eto svoj dečački san i onda smo se predomislili preko zime, ušli smo u sljedeću klasu. Kako stvari stoje sada i u ovoj klasi, daleko sam još od šampiona, ali sam ja osjetio da imam šanse i za tu borbu. Odgovor je jednostavan dok sam živ. Svaka čast. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Rečnih zanimanja, a tebi Damire, zahvaljujem na gostovanju. Nema na čemu, i drugi put.